Pomozite Brodskom grupa na Facebooku, ono, pozdravljamo praviti. Brodski, idem spavat, ali prije nego što idem reći ću ti samo jednu mudru izreku, jel me slušaš? Napušiš se kurca. Ne, ja tebi moram reći, ne ti meni budalo. Stig je ovaj... Jel me čuješ? Čujem te. E, pa, Brodski, šuti dok se razgovaraš. Stiga je diskonektalo, jel me čujete? Šta da radim? To pošto ima, ima. Kuraj, kuraj. U, mamu ti jebem. Kuraj, gez. To bre, to bre, mamu ti jebem. Joo, nemoj ga dodati, treba ga stiknuti. Čuj, kakva rakvarti. Baš, idem leći. Moram se one svijesti tu krevetu. Bajte eksperijenosti. Češ. Ja ne bih kad Darko počeo sam rati. Guraj, guraj, guraj. 390 tisuća, to je to. Ušte još jedno, ja sam gotov. Šta 390 tisuća? Experience. A, ja rekao golda. Ja, da, golda. Ma, evo, dobro.